masker kayaknya masker juga semua seksi kau kemana Ele chama para Ne, samo nastavi. Nema, ajde nastavi čovječi, evo kako ti kažem nastavi. Nešto? A? Nisam kao što pustiš Idi, imamo da odeš tu slajci. Vejko! Imaš slajci? Ha? Imaš slajci? Super, ne imaš slajci. Imaš slajci? Jedno zachodnik, tak się bierze, spodem. Opa, prilo! Jeśli słuchacie, to jest ten klasyczny. To wyższy, daj nie chcę. Pospio sam malo. Sam treba nešto drugo, da mislim. Još ne ulazim kako treba.
što mu sam prefacio. Vaš čudno s obzirom da smo dali. Zašto? Ti mi ližiš? Da, sam svojim. Alexa, dobrovolj dole, jedan korak. Kako ne bi Ok, ništa. Već duže vreme ne mogu da sačekam dobro atmosferu da... Ljudi, hvala. Hvala treneru, cijelom timu. Ovo je pojem svih vas. Integrisani tu. I tu smo zajedno napredujemo. Tako da sve ovo je i vaša zasluga. I ja vam hvaljujem kao i Dekiju. Imam sjajan tim. Ovo je stvarno veliko iznenađenje za mene. Hvala! Bravo! Hoćete vi nas ili zapišete? Hvala da promet. Ne, pa ima snimanje.